Get me clips, a hot body clips in the place to be, in my mix. Senu starom. Na polju. Evo, mogu da kažu momci šta rade na polju hip-hopa, pošto ja sam se povukao, ja sam u penziji trenutno. Predlažem da kažu ljudi koji i dalje rade, jebi ga. Mi smo ovde sad zajedno kao radi union zbog Suida, a inače ja nisam više u toj priči. A si radio za predstavu? Za predstavu sam radio neke, pošto sam tu u tim glumačkim vodama aktivan, pa radio neke songove za predstave, ali to je sve onako usput, manje više, ništa onako ozbiljno. A ljudi koji rade ozbiljno mogu da vam kažu nešto više o tome, a to su gospodin Marconjero i gospodin Novopak. Da, mi smo mnogo ozbiljno. Vrlo. Da, pa radim na nekim albumima, evo 3, 4, 5 godine ima sigurno, ima tu svega i svačega. Ljudi koji prate, znaju, a oni koji nemaju pojma o čemu ja pričam, da, mi smo bili Defense, pa se ta priča rasturila 3,5 godine, prošla, sad ćemo večeras prvi put da odradimo neke stvari ponovo. Posle 3,5 godine. Kako će to da izgleda, vidjet ćemo, ali ja se nadam... Meni malo smor, stare stvari, nešto produkcija tih stvari bez veze, skoro nema veze. Ujebem ti sunce, brke. Hoće žena da ti gleda ovo srce, kako ti žena glasiš? Nema, ja nisam s njom prijatelj, da te na Facebooku. Ali imate dosta mutual friendova. Mutual, da. Mutualni prijatelji. Ovo su naši mutualni prijatelji. Mutual friendovi. Imam ja još jednu stvar koju je u hip-hop reggae stilu, dobro večer. U hip-hop reggae stilu i štini, mnogo sam slušao regija protekle 2-3 godine i tako. Ali neki stari regija, roots regija od pre 20-30 godina. Ja volim takav neki zvuk. A bit će sigurno nešto. Volim tu vrstu muzike kad smo već kod regija. Pa se sad čovjek regeneriso i izbacit će album, brate, ja mislim do kraja godine. Bi trebalo. Regeneriso. Trebalo to još prošle godine da bude, ali... Ali kod nas na jugu, znaš, dominiraju narodnjaci i to je onda nemaš neki utisak kao da neko očekuje da to izađe. Pazi, kod nas na jugu dominiraju narodnjaci, te na severu ono kao što je sve hardcore, ono ludilo. A severu više se sluša klasična muzika i ove šansone i... Da. I sifonijski... Kor bečkih dečaka. Da. I tako neke violine, kvarteti, seksteti naročito. On je naopak. Izvini. Jeste da i on, Marko. Tamo ima jedan dečko zovoga novoga naopak. Treba da iđe, Benlik. Ovo, ja sam naopak. I radim hip-hop na ovo dugo. Ali sve naopako. I matrice kad pravim sve, pravim prvo ono od nazad kreću. Ovo, inače... Tekstove pišeš i repuješ unazad. Pa unazad, to ne mora pričam, to svi joj znaju.
Snijam album kod gospodina Markonjara već godinu i po dana. Će ga skockamo ne znam kad, za sve par meseci ako su vati možda. Do kraja godine mora da bude. Mora bude do kraja godine. Snijam nove lepe pesme i ovo... Za svadbe, za ispraćaje, za sve izdanje. Za rođendane, brate, nema jače. Imam i dve za sahrane, ali to nećemo. Ali to ne, dobro, ono kao... Ako baš da treba, razumijem. Ali ovo, ko hoće malo više saznam o radu, imam me na MySpace-u i na Facebooku. Ne znam koji je tačno urovalo, kucite na opet. I naći ćete sigurno i tako to, ako nešto konkretno, nešto dlakinsko. A to ti treba tamo mi kaže da se sve. Ne, nešto si isvrkao citrneku, brate. Pa morao sam, brate, čuje mi se na pička ovde u WC. U WC. Tako da, ono, ej, to ja radim trenutno od nekih svojih tekstova koje sam ranije pisao i radio tu neku emisiju na lokalnoj televiziji u Nišu. Pa sam od toga, od svih tih tekstova sklopio neku kao kabaretsko veče, neko veče poezije moje i onda to nešto sad u poslednje vreme furam, pa ću da vam ja dam disk pa ćete vi već to da vidite kako izgleda i šta i kako. Ali u principu to je negde u trenutno u povoju, pa kako se bude razvijalo, vidjet ćemo, ali trebalo bi da bude, ja se nadam, onako kvalitetno. Inače, radim monodramu jednu trenutno, koja bi trebalo da bude završena, ja se nadam, do kraja godine, ali o tom potom, čuće se. Party Clips, veliki pozdrav od nas. Hey, we Party Clips, party in the clips. Motherfucking mix. For all the peeps.